Velikim brojem aktivnosti, organizovanih od petka do nedelje, na Staroj planini proteklog vikenda zvanično je počela letnja turistička sezona. U javnom preduzeću Stara planina ističu da je nedavno završena zimska sezona bila izuzetno uspešna, tako da na osnovu tih rezultata kažu da su s razlogom optimisti pred letnju sezonu. Ono što možemo da ponudimo jeste planinarenje, lov, ribolov, šetnje, izuzetna lepota, priroda, mir i tišine. Hotel je prevashodno orijentisan za porodice sa malom decom, tako da je sve stavljeno u funkciju dece ovde. U smislu animacije, predstava, čuvanja dece, škole, plivanja i ostalo. Van zimske sezone je predviđen za kongresni turizam. Ono što sad u ovom trenutku možemo kažemo jeste da imamo najave za letnji period do otprilike popunjenosti oko 60%. Tako da je to, prošle godine smo imali 50%, sad 60%, tako da povećanje za oko 10%. U ovom sad periodu, ali nadamo se da će biti više. Za letnju turističku sezonu spremni su i u ski centru Stara planina. U nedelju se otvara prva srpska gondola za panoramsko razgledanje, panoramsku vožnju gondolom. Svi posetioci Stare planine, kao i gosti hotela, moći će tokom leta svakog vikenda da uživaju u panoramskom razgledanju gondola. Tokom vikenda organizovane su brojne prezentacije u hotelu Stara planina. U subotu je organizovan off-road karavan i uspon terenskim vozilima na Midžor. Posebna atrakcija bilo je sletanje helikoptera na mobilni heliodrom postavljen na plato pored hotela na Jabučkom ravništu.